se sigurno pitate da Pišta nije otvorio neku bao firmu. Nisam otvorio bao firmu. Mi smo sasvim slučajno u jednom interesantnom lokalu na Favoritenstrasse. Lokal će se 5. marta zvati Legend, je li tako? Sa mnom je i Dragana, Dragana i Bane, je li tako? Šta je Legend? Legend je srpski brend koji je u Srbiji već dosta poznat i dugo godina postoji. Mm-hmm. Sada konačno je u Beču. Ima kolekciju farmerice i dukseve košulje, muške i ženska kolekcija. Mm-hmm. Ti ćeš imati šansu da tvoju devojku obraduješ, da je obučeš totalu Legend. Šta možemo našim gledalcima preporučiti? 5. marta mogu doći vama i obradovat svoje devojke, ili tako? Naravno. Mogu doći 5. marta i nadam se da će svi biti zadovoljni, mm-hmm. pošto je Legend naš brend koji živi. Dobro. Ništa. Bilo je ovo sve za prvo javljanje iz malog butika. Nije to ni mali, jedno 100 kvadrata. Ja vam mogu reći samo da navratite i posjetite ovaj lokal. Do tada ćemo se i dotirati i navežbati pričanje, je li tako? Da, dogovoreno. Prijetno. Srećno vam 8. marta.